Dragi gledalci eksperimentalnog programa kablovske televizije, sa nama su piloti, članovi aerokluba Trstenik iz Trstenika. To su sve nastavnici letenja, nastavnici lideričarstva i motornog letenja. Da kažem nekoliko reči, prvo onu uvodnu rečenicu, kada je klub osnovan. Aeroklub Trstenik iz Trstenika je osnovan još 1960. godine pod nazivom Aeroklub Zdenko Ulepić. U to vreme počeo je odmah sa obukom padobranaca, a kasnije razvio i sve vazduhoplovne aktivnosti i tako postao jedan od većih aeroklubova u Srbiji. Sa nama je predsednik aerokluba Trstenik Milovan Karamarković, pilot. Druže predsedniče, danas lična karta aerokluba Trstenik. Aeroklub je društvena organizacija, kao što znate, od posebnog društvenog značaja, koja ima zadatak da vaspitava i obrazuje mlade pilote, prvenstveno za potrebe Jugoslovenske narodne armije. Lična karta, ako bi tako moglo da se kaže, aerokluba teško da bi mogla da se opiše kroz jednu ili dve rečenice, ali trudit ću se da budem kratak. Aeroklub danas od svog nastanka, znači 60. godine, imao je prekida u radu svoje 61. godine, je praktično rasformiran, tada su sva sredstva pripala Vazduhoplovnom savezu Srbije. Tada je i aerodrom pripao Vazduhoplovnom savezu Srbije i formiran je centar, takozvani Republički vazduhoplovni centar, koji dan danas živi i radi pod tim imenom. Aeroklub Trstenik koristi samo ta sredstva, znači koristi prostoriju, određene prostorije, imamo svoj hangar izgrađen, koristimo letilište bez ikakvih problema. Dalje, u tom periodu od 61. godine praktično aeroklub nije radio do 73. godine. 73. godine po nalogu najviših partijskih i državnih funkcionera ponovo se formira aeroklub u Trsteniku i radi u sklopu Veća narodne tehnike. Od 73. godine do današnjih dana on je beležio izuzetno veliki uspon u svom razvoju, tako da je praktično počeo od nule, bez ičega, bez ikakvih sredstava, ali zahvaljujući prvoj petoletci, rukovodstvu prve petoletke, društveno-političkoj zajednici, taj klub se danas razvio u jedan od klubova koji, možemo slobodno reći, je među najboljim klubovima u Srbiji, a možda i u Jugoslaviji. Milko Radojčić je upravnik aerokluba Trstenik, dugogodišnji pilot, ove godine slavi 40 godina u vazduhu. Druže Radojčiću, sa kojim sredstvima raspolaže aeroklub Trstenik? Aeroklub Trstenik raspolaže od letačkih stvari sa 3 jedrilice, 2 aviona. Ima 3 aviomehaničara i 6 nastavnika. Koliko članova ima? Letača ima 56, a članova ima negde oko 1500-1600. Prošlu godinu, čuli smo, završili ste veoma uspešno. Možete li nam reći koliko je bilo poletanja i koliko časova se naletelo na jedrilicama i avionima? Pa prošla godina je bila izrazita za naš rad i naše letenje. Prvo mogu reći da je letenje bilo izuzetno kvalitetno i onako kako to letačima liči, bez ikakvog udesa i bez udesne situacije. Na avionima se naletelo negde 250 sati i 200 i nešto sati na jedrilicama. Takođe, možemo slobodno reći, doajen trsteničkog vazduhoplovstva, nastavnik letenja Radovan Gavrilović, prvak Srbije u akrobatskom letenju. Ovu titulu još niko, koliko ja znam, nije uspeo da skine. Druže Gavriloviću, u nekoliko rečenica, vi ste obučili, ja mislim, do sada negde oko 20-30 pilota. Je li bilo teško? Mnogo više sam obučio, ima preko 100 pilota. Preko 100 pilota sigurno, jer dugo radite, mislim, u Trsteniku. Govorimo o aeroklubu Trstenik. Koliko je pilota pod vašom kontrolom obučeno? A u Trsteniku? Pa ima 20. Da vas pitamo, kada je u pitanju akrobatsko letenje, nije vam niko oborio tu titulu. Kada je ta titula došla i nešto o akrobatskom letenju? Pa ja sam 3. put sada prvak Srbije. Bilo je 75. 82. i 84. I još sad nema aviona, takmičenja se ne održavaju
verovatno zato još držim titulu. Vaši učenici uspeli ste da doživite da budu nastavnici letenja, to su dva Todorovića u Trsteniku, poznati kao Dušan B. i Dušan Ž. Todorović, rekli smo nastavnici letenja. Todorović B. Dušan je inženjer mašinstva, nastavnik letenja. Todoroviću, kada se rodila želja da postaneš pilot? Pa, kod mene se ta želja rodila još u srednjoj školi. Imao sam drugove koji su bili zaljubljenici vazduhoplovstva, tako da sam i ja sa njima prvi put došao na aerodrom i eto, ostao sam do današnjih dana. Možemo li da znamo za ovih 12-13 godina, mislim da sam u pravu kad je u pitanju letenje, koliko je to sati upisano u letačkoj knjižici? Pa to je negde oko 400 sati na avionima i oko 300 časova na jedrilicama. Nastavnik letenja, broj kandidata koji su pod tvojom kontrolom u vazduhu? Pa ja sam ovako na motornoj obuci obučio 3 kandidata, to je bio uslov za nastavnika. Posle toga zbog finansijskih sredstava, pošto je ta obuka dosta skupa, nije bilo daljih obuka, dok sam na jedriličarstvu obučio jedno 10-15 kandidata. Tako. Dušan Ž. Todorović, takođe dugogodišnji pilot. Druže Todoroviću, u vašoj knjižici šta stoji od brojčanih podataka? U mojoj letačkoj knjižici stoji preko 1000 sati letenja na jedrilicama i na avionima. Do sad sam širom Jugoslavije obučio preko 30 pilota, studenta, radnika, raznih struktura. Da vas pitamo, ovih dana je zvanično i upisano akrobatsko zvanje. Naslednik Radovana Gavrilovića. Pa jeste, to je zahvaljujući čoveku koji je bio trostruki prvak Srbije, imali smo šta da naučimo i tako. Gledat ću da nastavim njegovim stopama. Može li, druže Todoroviću, da se našim gledalcima, zaljubljenicima plavih visina, kaže uslov i kako se postaje pilot? Pa uslov da bi postao pilot je da kandidat nije mlađi od 16 godina, da je zdravstveno sposoban za pilota i da ima moralne kvalitete za bavljanje ovim sportom. Da pitamo i druga sekretara, takođe pilota, to je Milovan Arsić. Druže Arsiću, ovih dana stigao je jedan, recimo tako zvaničan dopis da Vojna škola Maršal Tito traži te kandidate. Naime, o čemu je reč? Možete li u kratkim crtama da nam kažete? Treba i aeroklub da se uključi u taj program. Jeste, od srednje vazduhoplovne vojne škole u Mostaru smo dobili dopis gde oni traže da aeroklubovi se uključe u pomoć omasovljenja tog sporta za poziv vojnih pilota. Ukratko, tu se radi da se kandidati posle osnovne škole prijavljuju svojim sekretarijatu za narodnu odbranu na taj konkurs. Nakon toga ide odabiranje kriterijuma zdravstvenih, zatim po uspehu i sve ostalo. Takođe, poznati podatak da će se u Trsteniku, ja mislim tokom maja meseca, aeroklub bi trebao da bude jedan od suorganizatora i glavni organizator jugoslovenskog aerorelija na ime te završnice. Da li je to tačno i možemo li još sada našim gledalcima reći da se spreme i kada? Pa to je tačno, mi smo se prijavili i Konferencija Vazdušnog saveza Jugoslavije nas je uvrstila u kalendar za da budemo u završnoj etapi, da budemo domaćini tog takmičenja gde će biti taj veliki aeromiting uz učešće i vojnih vazduhoplova, odnosno ove akrogrupe Leteće zvezde. Jedan od uslova je bio to, verovatno zato što i prva petoletka ove godine slavi 40 godina s tog postojanja, tako da će da nastojimo da to bude u sklopu te manifestacije. Drugovi piloti, znate, ovaj program i ovaj blok pripremamo u okviru eksperimentalnog programa kablovske televizije. Ponosov da čujem vaše mišljenje. Dušan B. Todorović. Pa ja mislim da je to dobra stvar i da je Trstenik kao mesto koje nema baš mnogo uslova za zabavu i za neki organizovan život omladine, da će ta kablovska televizija da donese mnogo u tom smislu, znači organizacije života, onda zabave i tako dalje. Naravno, tu ima i velikih mogućnosti za ostalih, za učenjem jezika, onda gledanjem ovih programa, tako dalje.
Sa tehničke strane inženjer elektronike Radovan Gavrilović. Može li nešto sa tehničke strane, da li ste u toku, da možda kažete neki podatak? Pa mogu da kažem da u svetu to sad probija se, sve što je savremeno i kod nas treba dođe. Druže Karamarkoviću, Pa lično mislim da je to velika stvar i da treba da je prihvatimo sa oduševljenjem. Ja lično mislim da će to biti velika korist za Trstenik. Drugo, znači imat ćemo prilike i mogućnosti da se čujemo, da čujemo šta se sve dešava, jer informisanost je od veoma velikog značaja u svetu uopšte. Milko Radojčić, 40 godina u vazduhu. Uvek sam pozdravljao savremene i napredne stvari. Todorović, Ž. Pa pošto je ova omladina sad uključena u učenje stranih jezika, ja mislim da za njih nema problema za praćenje ovog programa. Da čujemo i sekretara na kraju. Pa u svakom slučaju je to izvredna stvar, odnosno i grad Trstenik će time mnogo dobiti. Mislim da tu akciju treba podržati. Verujemo da će akcija uvođenja kablovske televizije u Trsteniku uspeti. Trsteničkim pilotima puno vedrog neba, puno sati letenja i nadamo se da ćemo se još jedan put čuti u okviru stalnog programa kablovske televizije u Trsteniku. Mojim sagovornicima hvala i toliko iz Aerokluba Trstenik.